postoji, Bo. Postoji. Nije on ne znam gde. Nego tu, u ovoj vodi tvoje. Zašto me nisi nazvao? Zašto me nisi nazvao kad si to osetio? Zašto me nisi nazvao? Pošto naš avion ne može da leti ka komercijalni leto i prvolinijski, nego mora malo da izbjegava radar zbog prirode posla, jel? On završava tačno ođe, gdje vi živite u Šumadiju. Prospem sa taj usrani mozak, hodni! Nazad, bre, kad kažem! Voliš Šumadiju? Šta ćeš? Thank you.